Mi smo ga zatekli kod kuće, verovatno samo nakratko, jer Damir je srce lutajuće i putovanje su sastavni deo njegovog života još od dečačkih dana kada je puno putovao sa roditeljima, a potom je ostao na tom putu. Pomalo radio, a mnogo više uživao. Upoznaje različite krajeve sveta, ljude i sve to beleži na svom blogu, ne bi li i nas ohrabrio da se na taj način obogatimo. Blog Srce lutajuće je u stvari upravo ideja da se kroz primere prikaže koliko je moguće putovati za pristojnu svotu novca, ukoliko se ljudi dobro organizuju i maštovito osmisle i saznaju šta je sve moguće vidjeti i šta je sve dostupno, a blizu. Srce lutajuće. Čim izgovorite, slike počinju da se ređaju. Slike prelepih svetskih gradova, ali i onih manjih, manje znanih, koji kriju jednako lepe avanture. Ali ono što se najtrajnije utisne u te uspomene su ljudi, nove komšijske priče. Pa možda je to u stvari najveća blagodet i najveće bogatstvo cijele ove priče. Upravo su ti ljudi koje sam upoznao u posljednjih 10, 20 i 30 godina, od Vardara pa do Ziglova, što se kaže, baš smo razgovarali, sinoć sam se vratio sa putovanje u Sarajevo, gde imam, iako su nam različiti roditelji, ja slobodno mogu reći brata svoga, isto tako i u Osijeku, Zagrebu i tako dalje, možda kamera hvata ovde u fotografiju koja je posvećena upravo toj ekipi s kojima zajedno slavimo i nove godine, zajedno letujemo, zimujemo, putujemo, tako da zaista je to možda i najveće bogatstvo iz cijele ove priče. Najveća inspiracija da istraje u pronalaženju načina za putovanje dala mu je njegova mama Vera, koja je ovog leta u 79. godini života osvojila Durmitor, penjala se na vrhove u Iranu, Ukrajini, putovala od Japana preko Indije i Skandinavije do Kariba. Imala sam uvek raznoraznih želja, pa mi je bila zadnja Patagonija, to sam prošle godine bila. I to je bilo nešto prelepo. Jednostavno se to ne da opisati. To je nešto fenomenalno. Perito Moreno, recimo, treći po veličini lednik na zemlji. To je prelepo, to sam ja dobijala uvek slike preko interneta i ja sam uvijek zamišljala joj kako bi ovo bilo lepo da to vidim. I eto, našla sam se tamo. Razgovori s ljudima koje su upoznali, prelistavanje albuma, sve ih to podsjeti. Zašto je dobro pomeriti se, putovati. Obogatimo se, strašno se obogatimo i od toga možemo da živimo jako dugo, tih uspomena i to, pazite, sve ove materijalne vrednosti mogu da vam neko ukrasti, mogu se uništiti, ali ovo što je vama u duši, taj vaš doživljaj, to niko ne može ukrasti i od toga stvarno se može jako lepo živeti. Putovati, istraživati, saznavati, družiti se, voleti se, zato što je život zaista kratak. Tome smo svedoci posebno u poslednjih 2 godine i mislim da je ovo jedan od lekova za ovu našu tužnu svakodnevnicu. Nadam se da sam bolja osoba postao zahvaljujući svim tim hiljadama kilometara pređenim u poslednjih 30 godina.